U suštini, veštačka inteligencija je naša najbolja prijateljica u budućnosti i to je jedan alat koji nam određene procese ubrzava, koji neke radnje automatizuje i veliki broj radnji personalizuje. Dakle, kada govorimo o samoj produkciji, pejzažu, kinematografije, veštačka inteligencija je nekako najprimetnija u postprodukciji. Tu se dešavaju specijalni efekti, tu se dešava 3D modelovanje, dešavaju se sve te neke stvari koje mi u stvari vidimo kao krajnji produkt i ona je tu na neki način presudna. Što se tiče same predprodukcije, dakle, kada je u toku pisanje scenarija, kada je u toku osmišljavanje same priče, naravno da ona može da pomogne u nekim određenim stvarima, ali tu je ipak presudna čovekova, da kažem, reakcija na samu priču i ako bismo, na primjer, uzeli moment da ChatGPT napiše određeni scenario, onda zahvaljujući nekim drugim alatima veštačke inteligencije taj scenario bude pretvoren u sam film, mi bismo dobili nešto što izgleda kao film. Ali kao što i neki producenti komentarišu i zaključuju, jeste da još uvek alati veštačke inteligencije ne govore dovoljno dobro jezik, što filmadži, ali generalno ljudski jezik. Dakle, u filmu Tvorac, ono što je poenta cele priče jeste odnos veštačke inteligencije i čoveka. I on je predstavljen na jedan nesvakidašnji način jer s obzirom na to da je film namenjen širokoj publici, odnosno svima, negde prva percepcija ili prva asocijacija na veštačku inteligenciju ljudi koji se ne bave njom profesionalnom jeste neka mašina, jeste neki veliki kompjuter, neki Matrix ili tako dalje, a ona je u ovom filmu predstavljena kroz ljudski obris. I samim tim ona menja svoj oblik i sa druge strane dovodi se u pitanje upravo taj odnos između čoveka i mašine i pitanje šta je ono što je stvarno, a šta nije. Producent i reditelj zapravo filma jeste komentarisao da su oni snimali stvarne ljude i da su onda u postprodukciji upravo crtali po njima i dodavali elemente koji kasnije ukazuju na to da li je neko mašina ili je čovek. Ali nekako sama priča i ono što jeste specifično u ovom filmu jeste to pitanje emocija. Da li mašina može da osjeća i da li čovek u stvari može da razvije neku emociju prema mašini. Dakle, shodno tome da postoji određeni bojazan prema veštačkoj inteligenciji i da ljudi dalje imaju utisak kao da ćemo mi kao ljudi biti zamenjeni od strane robota, smatram da itekako treba raditi na vidovima edukacije. Isto tako, mi kao distributeri koristimo svaku priliku koju imamo da utičemo na to, da se okrenemo nekim društveno odgovornim vidovima promocija samih filmova i da kada imamo filmove koji su vezani i za veštačku inteligenciju i za neke druge teme koje se tiču same tehnologije, napretka, inovacija i tako dalje, to iskoristimo da okupimo i stručnjake i da sa njima razgovaramo o temama koje se tiču zapravo svih nas. Sa druge strane, ono što je još interesantno jeste da neke stvari još uvek nisu zamenjene i nisu u potpunosti automatizovane, pa tako mi kao distributeri i dalje imamo fizičke diskove za određene filmove koje šaljemo u bioskope i dalje prolazimo kroz taj neki proces koji je bio isti i pre 10-ak godina. Tako da u tom nekom smislu stvari se tu nisu promenile.